danas, danas ću se sam dobar svjetski dan. Ček sam. Hrane. Gde mi diktafon? Izvini se malo. Znači, želili smo... Aha, to paš. Da ponovim? Ne. Znači, danas je 16. oktobar, svjetski dan hrane i mi kao udruženje za proizvodnju organske hrane Eco Energy već 15 godina obeležavamo ovaj dan u okviru FAO-a, jeli, da kažem, jedne ozbiljne institucije koje se bave poljoprivredom i zdravstvom. Mi smo, eto, zahvaljujući somborskim novinama i drugim medijima, informisali građanstvo, članstvo, znači ostavili smo slobodu ko želi da dođe da nas poseti evo na današnji dan 11 časova. I mi smo ovde priredili, da kažem, pošto nam je drugi dan ulaska u ovaj novi objekat, da se ponudili smo tu neki aranžman od proizvoda koje smo trenutno sada, kažem, pri useljenju, ali će već u idućoj nedelji biti kompletno asortiman proizvoda koji će, znači, biti za naše građanstvo i za sve one koje interesuje ovaj naš program. Znači, organska, zdravstveno bezbedna hrana, eko-etno proizvodi, domaća radinost, to je, da kažem, ono suština zbog čega mi danas i promovišemo. Znači, ovde danas ne ističemo samo organsku, zdravstveno bezbednu hranu, što je nama suština kao udruženju, ali znači, pošto je to danas hrane, svetski dan hrane, znači mi isto apelujemo i sad putem vaših medija, putem somborskih novina i svih drugih medija, da zaista ne bude gladnih u svetu. Vi znate da naša Vojvodina, govorilo se da može 75% populacije da hrani u Evropi, kao i benefit našeg zemljišta i opšte genetike koje naše biljne vrste kulture su mogućnosti da ispolje u praksi. Mislim da treba napomenuti zaista što, evo, posebno što se tiče naših ministarstva, mi ćemo iduće nedelje obaviti ozbiljne razgovore da vidimo da ovaj naš dan i u Somboru bude ne samo u našem udruženju, već da bude na nivou turističke organizacije kao jedan značajan datum koji treba obeležiti, jer je to u interesu svih nas. Evo, mi imamo priliku ovde da naše doktorice unuk, naše doktorice Kiričić, Ljiljane, unuk je od rođenja praktično vegetarijanac. Znači, to je primer da kažemo, je sada da li je izbor da se sugeriše detetu ili ne, da je neka sloboda prava, ako ćemo već o tome, ali u svakom slučaju je velika stvar ako se dete dobro osjeća svoju, evo koliko je već sada i kako i što kažu, i psihički, fizički, fantastično, da kažem, dete izgleda. Prema tome, eto, to je primer i za druge naraštaje da se možda orijentišu ka tome. Znači, i mi kao udruženje nikome ništa ne namećemo, ali eto, želimo da informišemo, da se zna i tako dalje. Mislim da je jako bitno što se tiče hrane, ne samo organska naša, kao što je mi proizvodimo, specifična, bez primene pesticida, mineralnih đuriva, aditiva i tako dalje, ali hrana kao hrana, mi smo već 2006. godine na kongresu, sam lično govorio u Beogradu, da ministarstvo poljoprivrede mora da zabrani da bilo gde da piše zdrava hrana. Znači, mora da bude sve zdravo, kako za ljude, tako i za životinje. Tako da, eto, imamo taj, da kažem, jednu takvu ideju da zagovaramo da zaista hrana mora da bude zdravstveno bezbedna. Drugo što je bitno, u našem programu je i evo ovde i vegetarijanski program. Znači, to je ono što sam rekao i doktorici unuk, što je vegetarijanac. Eto, i ja sam, da kažem, jednim velikim delom i sve što sam stariji izgleda da sve više plediram na vegetarijanu, jer osjećam da mi je bolje, lakše. Tako da, eto, naša koleginica Slavna Momirović je vlasnica vegetarijane u Somboru, to naši ljudi znaju, već građani, verujem da znaju. I eto, imamo i ovde jedan njen program koji je ovde dala da danas pogodimo ljudima da vide šta mi to želi da bude u meniju. Evo, kao što ste i zabeležili, i danas ovde, eto, imamo od Herde pravljene palačinke sa domaćim pekmezom, eto, to je naša gazdarica servirala, obezbedila, eto, imate, vidite ovde, to su sve proizvodi koji sigurno jednoj normalnoj komunikaciji, odnosno normalnoj konzumiranju tih proizvoda
da mogu da zadovolje svoje neke dnevne potrebe. Mislim da će doktorica da kaže s aspekta i zdravstvene bezbednosti, a posebno i vegetarijanskog programa, zbog čega sam je i pozvao i zahvaljujem se što je došla, da kaže ukratko, isto kako smo mi rekli, da to bude, ne mora biti panel diskusija, a već da bude neki divan, tako neki razgovor vezano za to. Eto, mi smo očekivali da će biti veći broj ljudi da dođe, možda će se i kasnije pojaviti, ali eto, žao mi je što i gospođa Antonija iz gradskog veća nije mogla da dođe, i svi su obećali, čvrstovali, naš razgovor sledi, tako da ja želim samo da vam kažem da moj razgovor će biti sa njom od nedelje vezano za organsku održivu poljoprivredu, odnosno za obeležavanje ovog datuma, pošto ona pokriva kao član gradskog veća i zdravstvo. Želeli bi da to dignemo na jedan nivo i da nam pomogne da pokrenemo projekat organski doručak za decu i omladinu, zatim zdravstveno bezbedna hrana za onkološke pacijente i da se osvrnemo, znači, na ovaj vegetarijanski program koji će biti implementiran u ove dve varijante i što želimo da dignemo na nivo preko lokalne samouprave i turističke organizacije, da ova manifestacija u buduće dobije ne samo legitimitet preko našeg udruženja, već da to bude transparentno i putem jedne, da kažem, u saradnji sa turističkom organizacijom, da bude to jedan od značajnih datuma, kako bi mogli informisati, ja ovaj kažem, i članstvo naše, a i posebno građanstvo, znači i Sombora, okoline ili čak Zapadno-Bačkog okruga i šire. Eto, toliko.